Sve oči uprte Aneli i Alibabu. Jurcaju se po beloj kući. Pred svima završili zajedno u krevetu. Hit scena. Asmin Dučić i Aneli Ahmić prepucavali su se u dnevnoj sobi, zbog čega su im ponovo popustile kočnice, pa su i pred cimerima pokazali kako izgleda kad se nasamo provode vreme u izolaciji. Naime, Ahmićeva je počela da juri Alibabu po dnevnoj sobi, a kad se bacio u krevet, ona je poletela preko njega. Takmičari nisu mogli da skinu pogled s njih, a svojim ponašanjem mnogima su dali za pravo da sumnjaju da može da dođe do pomirenja. Podsjetimo, svi navijaju za pomirenje Aneli i Alibabe. Ona otkrila da je Dučić hteo Nori da napravi brata, evo za koje ime se odlučio. Sevaju varnice. Asmin Dučić pričao je sa Borom Santanom i Anitom Stanojlović o odnosu Luke Vujevića i Aneli Ahmić. Oni su se složili da se pomirenjem Luke žestoko ponizio, a kad je naišla Aneli, počeo je da je hvali i prepucavanje sa njom. Ona je luda za mnom, uvijek ću je voleti, rekao je Asmin. Ovim je pogazila svaku reč što je rekla, a to je i bila poenta, dodala je Anita. Ako ćeš da objasniš neke situacije, to ću da ti postavim pitanje kad legnemo, rekla je Aneli. Kad, ja sam slobodan, dodao je on, nisam znala, poručila je Ahmićeva. Meni jedino ne bi bilo čudno da se vas dvoje pomirite. Luka ne bi imao pravo da se meša, vi imate dete, pričao je Santana. Govorio je da će da napravi Nori brata, a možda se ne seća toga. Da li znaš da je sinu hteo da da ime Armando? Svađala sam se sa njim, to bi bio haos, rekla je Aneli. Ako dobijem ćerku sa bilo kojom ženom, daću joj ime Stanija, dodao je on. Jutros je prilao da će da mi napravi dete i legao je sa mnom u krevet. Da li je to prijavio, pitala je Aneli. Ne, priča mi te stvari, lažovčina, dodao je Dača. Ti ćeš sa mnom da igraš igre. Do subote sad nećeš sa mnom da progovoriš 3 reči, govorio je Asmin.